Igraćemo je 19. novembra ove godine. Ja verujem pred krcatim tribinama ovog našeg Old Trafforda, ovog našeg teatra Snova u Leskovcu. I želim vam, želeo sam da takođe i svi smo želeli to zajednički koji smo radili na ovome, da vidite da mi možemo da napravimo sve isto i bolje nego što postoji u bilo kojem delu Evrope. Nijedan stadion može samo da ima nešto više stolica ili manje stolica, ali nijedan stadion nećete naći da je lepši od ovog ovde, od vas u Leskovcu. Uskoro otvaramo na zapadu Srbije u Loznici, na istoku Srbije u Zaječaru, a ne radimo veliki stadion u Beogradu. Mnogo vam hvala, mnogo vam hvala, deco, da radite, da budete vredni, da volite fudbal, da volite sport, da naučite da gubite, ali da se borite da uvek pobeđujete, da se vratite iz poraza i ponora i da opet pobeđujete. I kad padnete, nije problem što ste pali. Pokažite da možete da ustanete i da pobedite. I kad gubite 1-0, i 2-0, i 3-0, vratite se i pobedite. Hvala vam, mnogo sam sretan što sam učinio sve ovdje u Leskovcu. I da živi Leskova, sve vas javljanički okol. Živjela Srbija! Hvala vam, mnogo. Gospode predsjedniče, dame i gospodo, jer izvedu čas i zadovoljstvo da prođe da vam kažem, ova je slika, pošto sam ja jedini koji to stalno govorim, ovo je Zare, ne se znaje Zare igra. Sve pobjedimo.